Logo bir evliler açtı sabah ben asıl burası sıyıydı. Yani biz de ciddi asırda bir evim bırak olacağım. Hajde, nek mi se padne neko s manjim rejtingom od mene. Kako se neko idemo, malac. rating 78, dođi da te šljepa, brat. Pa igraš na kaosu. Opet sam skinuo na fon onaj NBA Live mobile. Ja sad bijem u glavu, brat. Ja Kalaš, si počeo da radiš Kalaše puno radno vreme? Brate, nije prošao ni mesec. Ja ti bijem u glavu, Kalaše. Vidim. Ovdje ti ti glava. Ovdje ti glava kalaš. A se kalaš je plata povećava posle ili? A kuhnem puno radno vreme. Ali ja se prijavljam za poslove, tražim posao. Što? Ne znam, pre bi da radim tamo u pola i onda da imam od kuće da radim. E, da, vrćemo najluđe zgrade. To je šorp uvijek. A ne znam što samo što su nabili sav na drkan loot tamo. Da li će da signal? Neće da signal. Sav bre, lagano stižemo. A od power grida da. Primeni Matiću Ami. Primeni Ami, pao. Dugo nismo primenili Ami. Sad dobro se potegli padu, brad, vrlo brzo, brad. Instantaneously, na primer. Ja sam pulovao već. Če prođemo tik pesado, ovde, dovde stižemo. Brate, oni će ljudi da uzmu kola i da se pobiju njih 50 dok mi stignemo i krug će drugi da nas uvati. I onda, brate, tamo se zatvori krug, ostanu dva, ima par... Da misli to, brate, ostanu gase čoveka i ti padaš pado, brate, kao na njih. Ne. Zamisli kakva je ta. Kako onaj lik što gledam, brate, ide lik i puca se, jedan više ubija, kao šta mu ubija, šta mu ubija? Pao mu krejt na glavu, izgličilo se nešto. Kako je oko marac, mora kupio mu mrežicu. Znači, radite vi mi zajedali. Brate, stvarovi kobarac, ja ti ja sam stvorio prozor. Ste vidjeli desno tamo od nas što pali momci. Na ulicu. Koji se gledali? Gde sam Markovo, tamo pali. Da li će da ubacimo, ajde govedo. Mislim, nećem, počkravam. Do četiske zgrade, ja ću. To je to, brate, tu smo. Ode, znači. Te uopšte... Brate, vuče voj padu, brate. Gle, bre, 60 čoveka umrlo dok smo vi letali. Mene od lica padi u grad, dobacili se tamo desno. Pate šta radili ti majmuni? A, vidim, gledao sam. Povukli ra nije šta radili? Ja sam ovdje gledao. Ja sam ovdje na povuku. A Kaleše, kaže da sad šta 5.56 ništa nije, ni legitica nije dobra, a? Shroud kaže da je 5.56 oružje sranje. Pa ne znam. Ako Shroud kaže... Pa brate, ne znam. Vredi da se uzmem u obzir. O, pogledaj gdje je krug, mi smo u cen. Kaži mi, Stojđa, što da si uzem, brate? Ovaj krug. Sam da gledam se. Šta je, ima neki loot tu? Da, imao se tri puta scope si propustio, brate. Pa nisam ja, ja sam uzem samo ovaj ambicu i tišao sam. Mislim kad zeći batu da se ne bih. Bravo. To što fali u centru kruga smo možda biti možda. Da nisam našao ovaj backpack sad bi si iznadirao. Ima što? Ima smo kasnije. Šta su radili, buffovali su u MP šta? Da, buffovali su, ja sam živ. Ali zašto bi buff volio da budu beskoristni?
Телевизор. Попите них. О, наш самум. Идем. Активировать. По Брик Хаус за то, что Сирич 27. Как всем знал. Как за Бенд Вагнер за че выбор. Я сам нашел Инджи, цурек. Да, че си пил Леброна и... Ali. Šta, Golden State? Da. Da. Ja sam ti napisao tamo što pre neki dan, brate. Ali. Ne, ja sam to kolovo još pre. Tako ste rekli, brate, da će Houston i ove, da će ovo da su pališ, brate, da se raspadu. Ne, ja sam želeo da Houston dobije, ali realno sam znao da će Golden State. Jakše da jače ti pogod sliče. Ma Denije ima 4 All-Stara, Houston imao 2. I ja Dugmator. Sad se vadi na to kraš. Ja se ne vadim, brate. Mi ćemo dalje sliče. Houston je moj tim. I ovo što dogurali im super. Kako je Petra da ide? Uvo levo veliko. Hvala da je ovaj. Hoće neko skat. Ne. Ti meni možeš da daš samo... Kidjaga. Umpom. Oćeš moj umpom. Umpom je Landry. Da, upade, upade. Pa ti koliko sam ja pešačio, brate, ovaj mu lik skinuo 300 grama dok išao za ovo, idem na uz. 300 grama. Pa više, Petro, nego što si ti skinuo teretani. Po šta je, no kao? Oh my god! Simijaj, simijaj! Ej, imam suppressor za sve, imam suppressor za sniper, suppressor za assault, suppressor za SMG. Imam 2 suppressora za SMG. Miješi, miješi, miješi. Imam ja suppressor za assault. Ko je ovaj bre, što je došao bre? Kako ko je? Ko je došao u moju kuću bre? Puce gada. Sad ću ga iz roka majke, nema. Bolje bi ti bilo se ne prijaviš gore. Aha. Što vasiš ti bre? Drži joj. No, da to. O, da. Gdje to hoćeš extended quick draw za sol? Da im sve. O, upić. Ja pitam gospodina sledja. Šta extended quick draw za? Assault. Oću. Oći. Pazi. Nismo sami u kratu. Pa mislim. Imam extra jigpad za sniper. Pronako. Ja imam za kar. Bullet loops. Imam tu suppressor za sniper. Sviđa šta li neđe imam to niko. Ja sam skroz silent. Treba da ubiješ achievement ako imaš silencer na svim puškama. Čak i pištolje. Ovo će stand-up, quick draw još, ja. Ne, treba za suppressor, za ovaj, to je. Vreme da bacim 5.56 ovaj. Za SMG, sve što možeš, to nađeš, hoću, osim suppressora. Ovdje ima 5.56 municija, koja će neko. A gdje si tu iđe ti šure, bro? Ovdje si meni 5.56. Ne, mesta na vrhu, na vrhu ove zgrade. 120 metka. Gdje ovaj da tišao bre, vrat? Ču nosim kalaš. Jesi provario crvenu zgradu, veliko sam? Crvene, ja mislim sam. Ovo ovde, gde sam ja? To iđe bre, ušte crveno. Ja sam, ja sam. Onda mi. Samo nađem neki fin scope. Meni je legitica sniper. A meni kalaš. Pošto nemam ništa drugo. Čim kroz ove male kućice da nas useru, brate. To nema red dot, to nema razred, bitno da imam triput. Ja sam da ti tu. Šta imaš ti sve da održi? O, kolo.
Imam na legititu iskaz. Kaj si još, ti dam stvari? Imam pravni za skaz. Nemam ništa nikakve. Pa znam da ti ću izgledati, ja ti dam red. Da, imam samo ksan, to je to. Če si ja spojim tamo sve. Smižu i SLR da vidim kakav je gurno. Znaš ekstat da da. Da, i to je svašta. Dođi. Imam flash hider nekom za snajper ako drago. Ne treba. Ako... Imaš scope neki? Imam. Asam put. Da, put ne treba. Evo ti je vo. Evo, hvala. A imaš extended, da? Aha. Onda ništa. Imam kompenzator za snajper ako sam ti dao to onda. Možda gledaš ako hoćeš Milane, streamujemo i Nikola i ja. Važno da si. Treba mi... Sad imaš kalaš, imaš? Ja? Osim mojim ta. Kalaš. A ti, Petra, imaš sniper neki? Imam SLR. Hoćeš extended? Imam, dovodek auto. Kompenzator, nećeš mi govorio. Sada imam, nisu kasao za rebit. Pa dobro. Sve u fullu. Samo mi treba brate Red Dot ili Holosight. Treba nekome level 2 vest. Ne, se stoji da se odvojim, ovo. Ako puno pravi se čekušu, mora vidjeti GG, man. Ajde bre, Red Dot, neki jebem ti mat. O, na koga? Na nikog od nas. To je bliže tebi, ali ne pucaju na tebi. Da. Imam cheek pad, oće. Rest. To je baš blizu mene. Blaz. Treba cheek pad stežu. Ne travi. Brate, neko će se sreći ako mu ubije. Gdje je sas ovdje? Imaš Nikol ovdje stock za... Tri puta scope Nikol ne treba. Nemam, moram ih ponesi što. Evo ponet ću. Ti meni ponesi silencer za pištolje ponećeš. Nisam nič. Šta rekao ste za tri puta scope, ne treba Nikol? Našao sam kako tijekao spak, treba. Okej. Tri puta scope, onda bacam. A sad sam je našao četiri puta. Imam dva cheek pada i bullet pozicija. Imam suppressor za SMG ako nekom treba. Ne, ja imam. Brat, to treba za pištolj. Kaj je loot simulator, ovako. Neću ni meta da ispalim, sad ću mi bio. Tek auto sam oboružen ovdje. Pa sad. Polo sajt neki jebe. Pa sad da igram kad sam tek auto oboružen. Sad nije municiju, ne lutuje mi se više. Imaš ovdje vektor? Ne. Ajde bre silencer za fucking... Ima 556 munice ovdje 30. Ajde, ima silencer za pištolj. Ima VSS inače. Uvom. Meni to treba. 556 mi treba malo, imam vrlo malo. Da, ti je 90 kod ti smija. Aaaa, gdje je vreli sajt? Kaj sad pazite se, ovdje ima ljudi dosta. Legitica. Gore negdje, a? Dole, 556. Čekarskoj kući.
Zajbao me sve. Čuo sam kola. Podalje. Si bio ti u ovoj crveni? To mi se sašće. Stoji, Joe. Nisam, ali otvaren da se vrati pas. Da, neko je bio. Ti treba red doti, da li Petra? Da. Koliko mi se sače, vrati. No to je zato što streamam. Mm. 30 čovaka živo u grzbi. Ovdje ima još 56. I još 56. 6 puta skup. Gdje ćemo, brate? Šta ćemo se? Koliko mi se sače, brate? Ništa je bilo zajedno, mislim da ti... Da, da, sve samo zajedno su. Je, ajmico... Ja bi otišao ovu visoku ovde. Pa, ajde. Zato što je odvojeno od ostatka grada. Mini je 14 minuti. Ali nema municije, znači vjerojatno je onako bio. Hoću ja mi 14D. A, da sam ja. Ovo je zatvoreno. Viš da sam ja. Dolazi. Ovdje se čini kuda niko nije bio. O, murkalaš. Kompenzator za snajper ili treba nekoga, ne? Ne. Okej, onda. Idemo. Da ću. Kao što? Gdje kao što? U ovoj zgradi. U ovoj visoku zgradi. Ovdje niko nije bio. Ovdje ima medove ako nekome trebaju. Najviše ništa ne treba, ja sam mislim... Najdobiju treba, ali... To je kola avion, šta je to? Su bombe, ja čemu što je. Imate prste da dva na tom spotu. Ima dole prste. A ja imam vrh, pošto mi ne treba ništa, samo ću da skautim. Ja nijem nastaviš. Nije. Nije. Da li nigde nema suppressor za pištolj? Ma de, neću znam učivnat. Ja sam skoro sada ću... Bravo ga, backpack level 3 preko puta vrat. Ništa sad ovdje se štelimo kao mamlizi, razumiješ? Čekamo na koliko. Kaži bre. Vidi ga. Kaži bre. Možeš. Pa možeš, juk ne možeš. Pa nisam znao to. A gde si ti stojiš u video, taj tri puta? Ima neko 5-56 minuta za ovaj kraj. Ne možeš se pafneš na nas. Ne možeš se pafneš, što je treba, 5? 5-56, ne mogu. Koliko imaš? Daj mi koliko možeš. Ma de bre, obično ima suppressor za pištolj. Svi imamo suppressore, brat, jebamo. Svi imamo. I to na obu oružja. Da, na obu oružja. A samo nam fali na pištoljima da uzmemo achievement. Ja nemam ni pištolj. Ne. Ja nemam ni pištolj, brat. Da ja ne vikaš te tu negde puca iz ovog. Sve malo sam puta skupno. Pre nego što pucate, kažete gde je. Neko. Iako nas neće čuje, majke mu ga nabijem. Maci nas čuje. Mičko ima što presor? Milane će, posle igramo insurgency.
Pa on je stao, bro. Ja ga ne vidim. To je to, to je to. Stoji žao. Ne vidim nikog nigde, bro. Ne misterio. Zmisli sad na onom najvišljoj zgradi gore, ima jedan. Pa svi se štakaju, bro, u ovom gradu, bro, kad će ideš na... Ako se zatvari krug u gradu, bro. Pa možda prolazi, bro, ti mi smo... Evo ga lik. Na 320, north. Vidite, skroz gore, bro, ti mnogo da lako, mnogo. 320... No. Na zgradi je, jer vidite. A, vidim ga. Ubre. Tu je tamo iza, nemam ja skog za to. Jel ja, da. Mnogo daleko, mnogo. Molim? Šta je lost connection to Steam? What the fuck? Mene isto. Čekaj, čekaj. Dobro, Nikola je bezbedan. A... O, stoji Joe. Ti si riski. Brate, viš kad ovako... Tvoje drte svešno. Ti si stoji Joe riski. Na prozoru. Na prozoru si. Ti si šapa, pre, vrati, ne mogu da upalim. Ne mogu nija isto. Lost connection to Steam. Oooo, idemo. To je bilo. To je bilo. I meni. I meni. Ja zvanično metak ispalio nisam, brate. Ja sam jadu. Ni ja. Ti mene zezaš, brate. Ajde, seriko ne. Pa vi znate da mi veći RNG i bolji RNG u životu neće li uvod ovoga. Takođe gori RNG. Fuje. No internet connection, šta ti meni pričaš, bre? A, ne možeš na Steam dođeš, pogasim. Ne, ja sam na Steamu, nego... An error created while updating. Ja sam izašao iz Steama da bi ušao ponovo. Jer piše no internet connection. Fail to tišao da je Steam, jebe vam majku. Da li krešao, da li obori onako Steam, brate? Yes. Kineski šljamovi, brate, nekog 100% brate banovali on, he, sad će da hakujem Steam, da plaćam. Šta ti mene priča? Noj, nisi mi upali Steam. Ovo je, brate, B. No connection. I sad oni tamo igrajte, sad mamu vam jebem. Šta ti meni pričaš? Malo je, brate, svešno. Could not connect to Steam network, retry. Opa! Evo ti ovaj sajt, Nikola, evo. Koji sajt mi daješ? Na Discordu. Ah, fuck. Šta? Jel vidiš ovde gde piše? Da li stvarno sad imaju maintenance, jebi mi mater. Kubra ima maintenance, joj. Steam. Jebate. Evo da verujem, brate, da imamo ona oružija bolesna, bre, i metak ne ispalim, bre, i ono izbacim. Pa... Umrli smo kako smo živjeli. Nikako. Ma de, brate. Da li nas Steam, kako?
Već stojiđe. Pa dobro, cool. Samo drugo da kažem. Dobro, to je sjajno. Ja što najgore ne može ni Insurgency da igram. Mi smo zapravo pobedili, krug se zatvaraju na nas, poslednji. Pa nema šta se zatvara kad se svi diskonektovali. Ali usatio sam nekako, brate, čim vas dvojicu u isto vreme. Šta da? Maintenance. Jebem im baš mat. Oboriše nas samo tako. Tvoje. Ma de, bio sam silencer. Mogli smo glave da otvaramo.